Ćao dragi moje, dragi moji, dobrodošli nazad na moj kanal, hvala vam puno što gledate. Odmah na početku da vas zamolim da me zapratite na Instagramu ukoliko volite da gledate šminkanje, make-up tutoriale, zato što tamo redovno u posljednje vrijeme radim live-ove, dakle uživo se šminkam, časkamo, baš mi prije onako iskreno, opustila sam se i nevjerovatno mi prija i unosite mi pozitivnu energiju sa vašim nekim lepim porukicama i sa iskrenim pitanjima, tako da ovaj, baš mi je onako interesantno to, eto, zapratite me, Antonina Beauty World sa donjim crtama između je moj nick i to je to, krećemo na temu današnjeg videa. Moram vam pokazati samo količinu proizvoda. Oh! Dakle, ovo je jedna torbetina u kojoj mi je sve ono što sam potrošila. Interesantno je da sam skoro radila video, kako se zvao taj video zapravo, pa opet potrošeni proizvodi. Međutim, nekako se desilo da su mi svi ovi proizvodi isto vrijeme potrošili i ja sam to samo tako nataložila. Vreme je da snimim ovo, moram da bacim jer ono poludiću. Idem redom, ne mogu sada da vadim, prosto nema mjesta da vadim i da klasifikujem po kategorijama. Vadim onako kako prosto je u ovoj torbici. I ajde da krenem da raščistim ovu gomilu. Prva stvar bez koje ne živimo. U kući uvek imamo ovu stvarčicu, definitivno mi je za sve živo. Znači, izašao mi je neki osip ovdje na ruci, ja sam to mazala, meni je to prošlo. Ne znam, usušio mi se ovaj deo, ovo sam mazala. Pričam konkretno o pantenolu i ovo je mast. Ovo je mast, a potrošila sam krem, ja mislim, i fenomenalna mi je stvar. Tako da, mislim, nema šta pričam o pantenolu, zaista onako jedna blagodat što se tiče nege. Sljedeća stvarčica bi bili ovi, kako se to zove, ne znam da li uopšte ima, pa osveživač prostora, ali je sa staklenoj bočici i ima one štapiće. Evo, ovdje nije prikazano kako izgleda, znate na šta mislim. Mislim, htjela da donosim sad iz druge sobe, dakle, 400 i nešto dinara, ne, 339, 340 dinara košta, u DM-u kupujemo od vanile, cijela kuća namiriše, bukvalno se nekad boli glava, pa moram da sklonim. Još jedna stvar kupljena u DM-u, baš volim ove njihove tečnosti za pranje sudova, ova mi je baš odgovarala, mnogo lepo i miriše na neko, pa recimo, voće. Samo da vidim, indijska smokva ili meta, znači fenomenalno miriše, sad sam uzela neki drugi, nije mi nešto, mislim nije toliko jak, ali on opet se senzitiv i zbog toga verovatno nije jak, međutim ovaj mi je baš ludilo, dugo mi je trajao, tako da eto, pogledajte preporuka. Još jedna kremica koju iznova trošim, sad sam malo nešto promenila i sa ovim konkretno mažem stopala, zato što u zimskom periodu umeju i stopala da mi budu suva i onda mažem i ovu kremicu, isekla sam je, ona je bila veća, ali tako sečem da ogrebem sve što ima unutra, moj verenik uvijek ima okolima za ruke, baš onako jedna interesantna stvarčica za oporavak suve kože. Još jedan u nizu potrošen Rexona dezodorans, zapravo antiperspirant je i uvek uzimam ovaj Diamond Black and White, već sam ga predstavljala, nemam što posebno da kažem, osim da mi je najbolji. Također još jedan u nizu potrošen B-Face tonik, malo ću se odmoriti, to jest već sam se odmorila u februaru od njega, potrošila sam, možda mi je ovo četvrta bočica, inače sve sam kupovala jednu za drugom jer sam kupila tipa dva u setu, dva po ceni jednog i zaista je fenomenalan sa ružinom vodom, nema alkohola, nežan, blag, svaka preporuka za njega, možda sam se malo umorila pa sam kupila nešto drugo sa čim sam se oduševila, ostavit ću vam video da pogledate favorite februara, u tom videu sam pričala koji mi je taj drugi, baš ono, broj 1 trenutno. Dve stvari koje sam također potrošila, vitamin C i kapsulice za
kosu, kožu i nokte. Mislim da mi je od ovoga baš lepo porasla kosa. Da kaže da je preporuka da se koji iskoriste dve ove, znači dva mjeseca za redom se koristi pa da se pravi pauza. Ja sam to i uradila, već sam kupila drugo i koristim uveliko. A vitamin C, nemam šta o tome da pričam u zimskom periodu i bez moje preporuke. Samo se pojačavite vitaminom C. Također još jedan u nizu DAV sapuna, ovo je konkretno Shea Butter. Mnogo lepo miriše, baš mi je prijao nešto, uglavnom kupujem, ja mislim, nar ili tako nešto, ali baš mi je ovaj prijao u prethodnom periodu. Stvarčica za negu kože, zapravo je za lifting sa hialuronskom kiselinom. Osobama za preko 30 godina se preporučuje. Ublažava bore, ništa iskreno nisam primetila, to su ampulice 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, oni sve pakuju po 7, nisam sačuvala naravno ambalažu jer su staklene i ne treba biti uopšte za čuvanje, ali kutija izgleda ovako, ništa sad spektakularno da bi videla efekat, kontam da mora da se dosta potroši da bi se baš onako video efekat, tako da vam ne mogu ni preporučiti, ali ništa nisu izazvale što se tiče nekih alergijskih reakcija, pa stoga možete... Moja ljubljena prskalica, sve u jednoj bočici, dakle i hidratacija i nega i osveživač i tako ne znam, tonik za leto prija, u zimskom periodu mi prija, sad sam ih potrošila tako da sam i zimi koristila, fenomenalna stvarčica i ovaj, sad sam kupila nešto drugo, hoću malo da se odmorim da mi se ne bi zasitila koža, jer svakako koža ima tendenciju da se zasiti od onoga što često koristimo, tako da pravim pauzu pa se ponovo vraćam. Potrošili smo i Niveu Soft, konkretno potrošio je Igor moj verenik, on koristi ove soft kremice, oni baš voli, njemu prijaju, meni ne zato što imaju alkohola, ali ne znam, dok uzim ponekad pa namažem ruke, ništa posebno ovi kremi, veliko pakovanje, njemu je dobro, tako da verujem da bi eto možda nekom muškarcu bila također dobra. Potrošila sam šampon Full Repair sa proteinima pšenice, mislim da je ništa posebno, meni ova linija ništa posebno nije uradila, niti mi je nešto sad oporavila kosu, niti mi je negovala, isto mi je kosa bila, jedan sam čakala iskreno da ga potrošim jer ne dopada mi se, nije sad ono kao je užasna je, ali linija, ali nije mi se dopalo, ništa nije radilo za mene. Još jedna u nizu potrošenih bočica ovog čistača za četkice, Ebelin je u pitanju, imate ga u demu, neću više da pričam o njemu, dobar je, odličan je, za taj novac zaista vrijedi da se uzme. Stvar za kosu koja mi je bila u fazonu, jedva čekam ono skinem sa liste da mi ne zauzimaš prostor jer apsolutno ne vidim poentu ovog proizvoda, sad sam onako malo u fazonu kritičarski nastrojena. Navodno sprej za rašišljavanje kose veze sa tim nema, možda za nekog ko ima kosicu do ovde, za nas koji imamo dugu kosu koja je tretirana, ovo je jedna glupost, bacila sam pare, međutim eto ima ljudi kojima odgovara. Nije mi se dopala, prosto ako kaže za rašišljavanje kose, zašto samo za rašišljavanje kratke kose koja svakako sama po sebi se mnogo lakše raščešljava, a nama sa dugom kosom treba nešto što zaista će nas raščešljati. Sljedeća stavka, onako imam još prilično, sljedeća stavka, moj omiljeni McFix Plus, potrošila sam ovu veliku bočicu, imam sad neke manje i morat ću da naručim ponovo ovu, ne znam, proizvod je ono all in one i za pripremu i za hidrataciju u toku i za fiksiranje i za glitter i za pigmente, savršena stavka, treba vam u životu ako mene pitate. Potrošila sam dve stvarčice iz seta koji sam dobila, Moroccan Oil i ovo je za tretiranje, znači pre peglanja ili pre uvijanja, ovo je bilo neki body soufflé, znači za negu kože, toliko lepo miriši, toliko lepo neguje, moj verenik se oduševio sa ovim, gledala sam da mu poručim ponovo, međutim oni nemaju ovo pakovanje u velikoj militraži, tako da nažalost poručila sam nešto drugo. Ovo je super stvarčica za tretiranje pre peglanja i pre uvijanja.
ja koristim sada, ne mogu ni da ga nađem, ono ulje, ono mi je ludilo, znači najbolji njihov proizvod, definitivno. Potrošila sam i Fanola šampon za ljubičaste pramenove, to je za ubijanje žutila. Evo vidite kako mi je kosa siva, nije žuta, kao nekad što je bila posle frizera. 350 ml godinu dana mi je trajalo. Ako ne znate koji biste dobar šampon u koji biste uložili, evo vam preporuka, zaista mu nema ravnog. Balea pena za umivanje, iskreno ništa posebno, mislim fina je, blaga je jako i mislim da se da je baš onako za tu neku, za blago pranje. Za suvu i osjetljivu kožu, zato sam je bila i uzela, međutim ništa sad onako da kažem spektakularno, nije ni loša, ali ima mnogo boljih. Evo stvari koje ja koristim na nedeljnom nivou, po nekoliko komada, maske za kožu, znači maske za negu, za hidrataciju, za anti-aging. Ovo je neka maskica koja, samo da vidim gde su ovi ostali delići, evo ga, mnogo mi se dopala. Mislim da je isto neka korejska u pitanju, sad ne znam čije je, samo da vidim. Korejska je, evo ovako izgleda. I gore su bila pričvršćena i ova dva mala pakovanja, dakle ovako je nekako izgledala. Ovo je nega u tri koraka, prva je gel za čišćenje lica, konkretno za čišćenje pora dubinsko, pa onda stavite ovu masku i malo držite tu masku, u obliku je ove, to je sheet maska zapravo, i onda na kraju imate anti-age kremu. Imala sam za po dva korištenja u ovome, ovo sam jednom iskoristila, mi je lice baš suvo nešto, ovo je bilo u februaru, tako da nisam ni mogla da sam htjela da koristim dva puta. Ovo je maskica Balejina, isto neka za zrelu kožu, momentalni efekat, smanjuje dubinu bora, naravno da je momentalni efekat i ništa od toga ne može istog trenutka, nije to sad operacija. Zlatna maska anti-aging, super, ovu obožavam, već sam vam pričala i o njoj. I naravno, čisto istina, naravno najbolja maska za hidrataciju mi je ova od M-Beauty. Baš onako dubinski ishidrira kožu i oporavi. Stvar koju sam, ne znam, pokajala sam se što sam je kupila, onda s druge strane kako bih znala da mi to neće odgovarati, to jest da mi neće apsolutno ništa promeniti na licu, jeste ovaj It Skin serum sa vitaminom C za mililitražu od 30 ml, mislim da ima toliko, da mi bukvalno nijednu jedinu tu flekicu sa lica nije sklonilo. Da verujem, znači nije to sad tester pakovanje, davala sam šansu, znači bukvalno sam ovako držala kad je došla do kraja da bi sve mogla da izvučem, kao ajde kontam baš kad ti cijela potroši da će se desiti neki wow efekt, međutim veliki minus. Htjela sam da kupim onaj sa zmijskim otrovom i onda kontam, sve da dajem 1800 od 1900 dinara, a znam da možda neću raditi ništa kao što nije ovo i na kraju nisam ni uzela. Možda je to znak da ipak treba da se pozdravim s ovim brendom. Sa druge strane, stvarčica koja je sjajna, znači ovo je stvar u fazonu, ne vidim ja konkretno šta radi, ali ona nešto radi. Znači blista, ten, zdravi sjaj, ono što ja stalno pričam, znaju već vrapci na grani, ono što baš volim kad je ten u pitanju, je ono što ova stvar radi, dakle Forsali Unicorn Essence, ljubičasto pakovanje, ovo je malo pakovanje. Potrošila sam ga prilično brzo jer je malo pakovanje i redovno sam ga koristila, zato je brzo i otišao, proizvod znači za svaku preporuku. Dve stvari za oči, to jest jedna je za obrve. Catrice olovka koja bukvalno mi je nestala, ne znam, tipa posle 5 nanošenja, usred snimanja jednog videa je došla do kraja. Kontam da je to zbog toga što proizvod u stvari ima ovoliko. Znači, olovka je ovolika, a onda proizvod ima ovoliko. Mislim, koja vam je ovo fora. Catrice, ono, urazumite se, jeste jeftini, ali nema potrebe da obmanjujete ljude za, znači, bukvalno, evo, proizvoda ima kao jedan ovaj moj zglob prsta. Daleko bilo, više neće okupujem i ne preporučujem nikome.
opet ima dobrih olovaka, evo Max Factor sam kupila ne znam prekoliko mjeseci, redovno i koristim, još uvijek nisam vidjela kraj, ne nazire se, tako da nikako. Ovo je Masterpiece liner, nije ovdje uzet, ali i tad kad je uzet imala sam utisak da nešto nije u redu sa njim, nije mi bio tako intenzivno crn i vrlo brzo se i potrošio, to jest usušio. Užasan je, što se mene tiče, nikad više u mojoj kolekciji šminke se neće naći. Stvar sa kojom sam užasnuta je Balea, kako se zove ovo. Ovo su micelarni tuferi za skidanje šminke. Jako dobra ideja, jako dobra forma, ideja, forma, struktura i tako dalje. Međutim, ovo je toliko natopljeno uljem. Iskoristila sam bukvalno 2-3 kao ajde daću šansu još jednu. Znači, ovo je toliko natopljeno tim nekim uljem, a za skidanje šminke sa očiju. Skine šminku, ali vi završite sa očima koje su pune tog ulja i sve vam je mutno i ne možete ni, ne znam, nekim tuširanjem da izbacite to ulje, jer je to ulje i nije voda i znači katastrofalan je proizvod. Nije mi ništa peklo od njega, ali bože, ništa nisam vidjela kod ima neka mutna sočiva. Tako da ću ovo proslediti nekome, možda nekome će odgovarati, meni uopšte nije odgovaralo, ja imam osjetlije oči, tako da ovaj, za mene je ovo možda najveći flop što se tiče svega ovoga i onaj fit skin. Da vidim šta mi je još ostalo. Lak za nokte. Ovo je Maybelline. Prilično sam ga skupo platila. Možda oko 500 dinara. Kao ajde, malo je skupi brand. Što se tiče lakova, naravno nije skupo lako, ali očajan je. Znači, brzo se skida, neće lepo da se maže. Vraćam se ja na svoje proverne lakove od 150 dinara i sve je okej. Okay. Evo još jedne stvari koja, pa ne znam, da mogu da joj dam minus 10 zvezdica, ja bih to uradila. Davala sam joj previše šansi, čak sam je prebacivala i u ovo, da vidim da nije do raspršivača, međutim nije. To je Essence Glow to Go Setting Spray, jako lepa zamisao, isto kao s ovim maramicama za skidanje šminke, to s tuferima, ali paca u fazonu šta je ovo. Nije do spreja, znači nije do raspršivača, do oblika raspršivača, sa njim je sve ok. Unutra kao da su stavili neke krupne sedefaste bombice koje prosto tako vam i padaju na lice, znači padaju vam kao tufne, ne mogu da se skinu, ostaju tako fiksirane jer se to istog trenutka fiksira za lice i kad hoćete da blendate to ne možete i ako hoćete mat, ne mislim ako koristite ovo ne možete da dobijete mat izgled, ali ako imate recimo mat šminku na očima, hoćete da vam lice sija, ne, ovo će vam završiti po tufnama, po očima u obliku tufni, definitivno će ovo eto poneti nekome od vas, pošto sam na storiju pitala da li ste za to da vam poklonim tako neke stvari koje sam probala, koje nisam pipala svojim rukama lično, jednom ili dva puta sam koristila da to ne bi bacala, rekli ste da biste htjeli, tako da eto, možda se nekome od vas sviđa, meni se ne dopada. Dolazim do kraja. Ovog videa nemam više ništa, dakle, torba je prazna, oh bože koliko stvari sam potrošila, nevjerovatno. Sve sam ovaj izvukla i nemam više ništa. Dolaze neke nove stvari na red za korišćenje i nove, drugačije, ima dosta toga što mi se dopada, uglavnom trenutno koristim uglavnom sve što mi se dopada i ovaj, u sljedećim MTS-ima vjerovatno će biti mnogo više stvari koje su mi odgovarale, kontam da u ovom onako ništa posebno. Sad ću se odjaviti. Hvala vam neizmjerno na gledanju i na podršci i znate da ovaj, ću praviti giveaway na 500 subscribera, manji, ali opet ću praviti. Stoga pretplatite se na kanal, zapratite me na Instagramu da se i tamo družimo, tamo možemo baš da imamo tu neku interakciju i da ne znam, postavljate pitanja i da me kritikujete ili mi kažete šta vam se sviđa, šta ne.
molim samo stop nevaspitanim ljudima i ne znam, muškarcima kojima nije jasno šta ja to sad radim i tako bio je jedan koji je nešto rekao da smo bolesne, ne znam samo na koga je mislio, vjerovatno na meni, na sve ove koje gledaju jer se šminkam i tako, molim vas, nepismeni, jer pismenost danas nije luksuz. Dakle, nepismeni, nevaspitani, nekulturni, bezobrazni ljudi, devojke i muškarci, molim vas dalje od mene. Nema mesta na mom kanalu i ja sam i previše operisana od nekulture, stoga zaobiđite me, a svi vi ostali koji ste divni kakvi jeste, znači može i kritika. Javila mi se devojka u inbox na Instagramu da mi kaže da misli da su mi obrve predebele. Ali je to uradila na tako jedan lep način, ja nisam rekla ma šta ti meni tu, ja volim da mi budu ovolike obrve, ja sam samo rekla da moram da imam malo deblje obrve jer mi je ova tanja inače i kraće od ove i da prosto moram da bih izjednačila i tako smo završila ćaskajući, tako da eto pozdrav za nju, ne mogu se sjetiti da mi zameriti kako se zove, mislim da iz Hrvatske, rekla bih po naglasku. Ali eto, znači, uvijek sam tu za konstruktivnu kritiku i naravno za lepe komentare sam tu. Pozdravljam vas, pretplatite se, lajkujte video ukoliko vam se dopao, pišite da li ste nešto od ovoga probali i vidimo se uskoro. Ćao!